kupuješ glasove? Ili nisi? Jel te smeriralo to malo? Ne. Nekako je od samog početka samo neke priče, idu priče. Koliko te to, u stvari, tera? To je kvazno, kad sam ja u pitanju, tako da ja sradim, i meni super. Ja mi ličnosti ću te potpuno. Ja sam zahvalna i previše mi je drago, jer smatram da to do sada zaista nisam videla.